Oj, jebi ga. Prosto sam opčinjena. Jebote kako, pa kliza. To je to. Opčinjena sam. Ej, idem samo po keču. A sada jasno mi je. Kako kliza ovo govno. A sada krivim sudbinu, što ja volim ženu zelenu. Znaš tu pesmu, brate moj? Vidite kako, a? Vidite kako. E, idem po kečem. Ajde, tamo. Mina! Ja imam jedno. Mina! Kašiku mi daj. Kašiku. Pa, ali su špore, pa što ne kažeš. Šta spremaš? Beži, brate, fora. Mogu samo da sedim i da uživam. I da čekam da mi se dođe. A? A? Dragana, ne slušaj, Dragana, ne slušaj te bitange tu. Uzme neki tanjer. Ja ću prošao. A kako uzmem tanjer kad nemam tanjer? Nećemo to. Pozajmili smo sve. Tri tanjere smo pozajmili. Da mogu da opravo. Samo ovo, Jaki. Ne znam ko mi krade sljedeći put. Učeš se navatam. A što ti ne obeležiš? I to mi nije jasno, uopšte. Ne to, nego ću poremetiti nekom glavu. Kako? Vidim ko mi krade stokove i glupoće. Da jebe mamu manju. A sada jasno mi je. Na greh si u stvari. Nemir u papi. Treba soli, Fran. Mina, posle koga si trebala da se kupaš? Reče. Ja sam posle Aleksandra, ja sam pet. Čaj. Šta ti kažem? Prva stvar, druga stvar, kaže Stefan, kaže taj drugani bi bio pomno tužim ribu. Ba, naravno. Šta kaže Stefan? Kaže Stefan, pravo dođe tom, kaže zjeti se, izvinjam, što sam ti znao. Hvala. Ne mogu. Sam mi se tužiš ribu jer ti znao. A to su ti ljudi što tuži. Ne, sam mi se ti muškare tužiš ribu jer ti znao vadalo u glavu. Evo, kečap. Posolio sam ja, znaš, još ovo pa sam promešao. Brate, mogu da vam kažem, uzmi kečap još na ovo. Fran, kida, brate. Kod tebe ima tri pakovanja makarona. Dobro. Ovdje ima kod nas tri, pa ćemo sve to da spremamo ovih dana. Preživjet ćemo. Da, ali lepo izgleda, baš onako bogato je puno. Ja imam dva hleba, ali nemamo što da mažemo. Imamo i kremić. I poštetio. Da, ali gledaj, ja nemam poštetio. Gledaj ovo, Fran. Imam pavlake, dve kačemo sve. Ja nemam ništa, imam samo pirinić. Pa sutra ćemo... Što? Pa ne. Ti ću divno sam. Pa jedemo zajedno, gdje? Imam ja hranu, bez briga. Ima, ima, pa ćemo sve. Gledaj ovo, sutra ćemo makarone sa pavlakom, kečapom, brate i lukom. I to je to. Pa ćemo u sljedeći dan sa paralizom još. Ali ima mesa s rođendana danas? Ne, ima ništa, ja nisam uzao. Ne, pitam te, ali ima mesa generalno? Ne. Ne, da li si uzao? Ne. Ne ima neki rođendana nedelje. Sve što pokrali, sakrali. Hoćete sok? Da, da. Ja ću staviti među da tamo znam. Moze! Hoćete sok? Pa možete pasiti, kako idem. Što sad pitam?
Kako je dobro. Idemo neki rođendan, neku slaviju nešto ove nedelje. Još dva rođendana, Cvele i Aleks. Kad? 28. U kome u četvrtak? A? Aleks, Marija i... Ajde, probaj. Kulić, ali ona napravi nešto. E, ali uzmemo meso s Aleks rođendana, pavlaka i makarona. Da, bola. Zato ti hoće. Nisam danas razmišljala. Boki, možemo rositi njegaj. Opa, je dobro ovo. Ida. Čorba! Čorba! Opravo sam tiganj onaj ovdje vaš. Evo ga stoji, da znaš. Ja sam ga uzao, brate. Ja sam te pitao, brate, da uzmem to i šerpe. Kako se ne sjećaš, rekao si tu nešto radi. Tiganje ne dajem nikom, šerpe dajem, zato što mi je to za emisiju, brate, okej. Jer su ga sjebali, tebri izgrebali ga sve. A što mi rekao čovječ ovdje? A te... Ti si lud, skrodi. Stavi ime što mi nešto sjeća. Dajem kečup, ovo. Brate, preuk. A? Dobro. Si dobro? Znam da je Fran umešan u večeru, čim su al dente. Čim ni mekan pirin. Ma dobro. Ja volim premekan pirin, znači. Uopšte. Ja volim sva premekane pirin, znači i makarone. Ja volim i makarone, mrvicu tvrtkasto onako. Pa daj ti kurem. Hoćeš? Neću, ona je u ljubavi. Još pora daj njegu. A šta je malo to? Paradajz, luk, tikvice. Top jela. Paradajz, luk, tikvice, jaja. Meri opisuje jelo i nabroji sve osim luka. Ja kažem i luk. Zato što znam da ne šesta pina je. A ne osjećaš ovo? A sve zdravo. Osjećam. Pa dugo smo ga. Kako možeš da ne voliš luk? Ima veze, ja osjetim, kad ga osjetim pod zubom, nije mi dobro. Ti dosta više, neću više. Je fino, Sandra? Baš, ovaj luk je zdravo. Uzmi sipaj, bre, u to. Nisam ja sada. Pa sam. Sipaj to, da.